poznato je da učesnici realitija ne znaju gotovo ništa o dešavanjima van imanja, te isti slučaj sa Majom koja ni ne sluti šta je i on priredio. Aktuelna učesnica elite Maja Marinković dobila je automobil vredan 75.000 evra od svog oca Radomira Marinkovića Takija. Nakon nedavnog poklona luksuznog stana vrednog 150.000 evra na Voždovcu, Taki je odlučio da obraduje svoju ćerku još više i kupio još nešto vredno. Kupio sam i auto jer ona zaslužuje samo najbolje. Jednom prilikom smo komentarisali kakve automobile voli i ona kaže samo da je kabriolet. Eto i to sam ju ispunio, auto je čeka na kapiju novog stana čim izađe. Imam samo Maju i nadam se da razumete moju potrebu da je pružim u životu sve što poželi. Poštena je, niko ne može da uperi prstom u nju i kaže da je dobila nešto od nekog ili da ju je kupio. Sve je dobila od mene ili sam ju ja kao njen otac kupio, istakao je Taki. I Taki tu sa poklonima ne namerava da stane.